Nađinfo je mlada firma, bavimo se u suštini spojem, da kažem, fizičkih i virtualnih podataka. Pokušavamo da približimo našim posetiocima i korisnicima fizičke podatke i svet oko njih. Znači, pokušavamo da ih upoznamo sa mestima oko njih, putem virtualnih medija, to jest interneta, samih računara, desktopa i mobilnih telefona. Kaži mi, Momče, šta ste predstavili o ovoj sinergiji? Na sinergiji smo se trudili da predstavimo prvo naš sam suštinski proizvod, to jest web portal, ovakav kakav već postoji dve godine, a pored toga smo predstavljali naše nove aplikacije koje su rađene u Microsoftovim tehnologijama, koje su takođe bile predstavljene na samoj sinergiji. Znači, Windows Phone i Windows Desktop 8. Windows Phone nije toliko mlad. Windows Phone postoji već neko vreme i sada doživljava novu iteraciju. Znači, treba se pojaviti Windows Phone 8 neposredno posle ove konferencije. Naše iskustva su da je razvoj u Windows Phone operativnom sistemu mnogo jednostavan, znači daleko jednostavniji nego što smo mi to očekivali. Ne samo da je razvoj aplikacije jednostavan pristup, svi alati i sve ostalo što smo očekivali da bi moglo da bude komplikovanije, se pokazalo kao jako intuitivno i u suštini omogućao jako brz razvoj samih aplikacija. Mislim da će Windows 8 platforma napraviti jako veliki pomere na tržištu. Znači, to je neminovno, mislim da će se to sigurno desiti. Koliko tržišta će uzeti? Ja mislim da će uzeti poprilično tržišta. Znači, mislim da će jednostavno platforma doneti takvu promenu na tržištu da trenutno dve prisutne platforme, iOS i Android, neće ostati imune na to.